sabornici. A Karavan kulture Mondo Kult, kao autorski projekat Asocijacije Omnibus iz Pariza i Saveza Srba Francuske, koji uz podršku Ministarstva za kulturu i informisanje Republike Srbije i Kancelarije za dijasporu, ima za cilj da promoviše kulturni i privredni potencijal naše zemlje. Karavan kulture, nauke i stvaralaštva, muzikom Srbije i Balkana, plesom i stihovima uz domaće gurmanluke, krenuće iz Beograda krajem oktobra na jedinstven put ne samo po evropskim, već i gradovima širom sveta. Kao kada je nekada išla Simple on Orient Express pruga, da mi krenemo lepo Zagreb, Ljubljana, Maribor, Beč i svuda gde naši u rasejanju žive, u kojima su se zaista zadržali, gde su njihovo domaćini, ino partneri i sve ostalo, jer mi bez naše, da kažemo, kulture, baštine i svega što treba da očuvamo kroz muziku i uopšte teatar, pismenost naša, samo na taj način može da se ostvari. Karavan bi trebalo da za godinu dana obiđe 10 gradova, a njegov glavni inicijator Petar Gojković dobio je priznanje za širenje srpske kulture i jezika. Mondo Kult je pre svega jedna timska varijanta. Nas ima puno u timu koji žele jednostavno isto, a to je da budemo pre svega neki glasnici i možda u neko buduće doba nešto što je potrebno i našoj državi Srbiji, a to je dobro lobiranje u svetu. Pored već svetski poznatih umetnika Bilje Krstić i njenog Bistrika i grupe Trilafa, u programu Karavana kulture su i mladi plesači, pozorišni i muzički izvođači. Večeras ćemo izvesti nešto što bi predstavljalo presek onog što mi radimo i na tim putovanjima. Znači, mi se trudimo da pevamo pored autorske muzike, da pevamo neke svetske hitove koji nama odgovaraju. Znači, odgovaraju da tri glasa, tri gitare. Da, sad ne pominjam, svega tu ima od Crosby, Stills, Nash & Younga do i Koena, i Stinga, i tako dalje, i tako dalje, do naravno i naše muzike, pop muzike. Predstavu Da i Re, telo kao instrument, spoj pozorišta i muzike koju izvode Marko Dinjaški i Ana Vrbaški, već je publika u Parizu imala priliku da vidi. To je specifični muzički i umetnički izraz uopšte koji je baziran dakle i na nekoj pozorišnoj tehnici izvođačkoj i spaja i neku izvođačku tehniku na sceni, a takođe bavimo se muzikom u tom smislu da akustično pevamo, dvoglasno ponekad, ponekad jednoglasno, i plešemo. U Mondo Kultu učestvovaće i srpski umetnici koji žive u dijaspori, a organizatori se nadaju da će karavan postati tradicija.